Šta smo igrali, Aco, da vidim? Francuska druga liga. Tamo igrao jedan moj drugar pre jedno 10 godina, ali ne mogu da se setim sad imena kluba. Ja, pa da si siguran da je klub, možda je neko amatersko društvo. Si smešan. Ste plaćali članarine. Skloni v uglu malo, molim te. Alo, pomeri v uglu. Matija, je li ti neki Francuze igraš? Molim? Aca igra francusku drugu, pa rekao možda ćeš ti. Jok, ja ću finale svetskog. Koji svetsko sada igra? Je to ono, bre, rukomet za žene? Nije, to pre par meseci bilo. U Doti. Šta je kazala? Dota 2 finale. Kinezi Dragons protiv Ukrajinaca Slavic Secret. Šta ti je to, matori? Video igra, brutalna. Cijela planeta se loži na to. Čekaj. Svetsko prvenstvo u igranju igrica. Skloni v uglu, molim te. Ste vi normalni? Što pričate? Vi znate da se ceo svet loži na to, da ceo svet to igra. Koja planeta i do 15 godina? Između ostalog i taj svet. Globalni fenomen. Čekaj, znam, pa znaš šta je to? Pa to ti je ono kao gospodari prstenova. Idu, razumeš, družine. Da, uništavaju ono kao nešto. Gremli, oni orkovi, ono, da, znam. Jeste. Ne, nisu gospodari prstenova, ali ste blizu. To je, oni idu i uništavaju neprijateljske kule. Jesam ti rekao, šta sam ti rekao? Dobro. Ovi Razumeš? su kule, ovi su gremli, ovi su, znam, to su oni klinci koji se deru. Da, blago klincima kad od toga mogu da osvoje milione. Brate, ili, si spavao ti sinoć, šta ti je? Jesi ti spao? Svaki turnir obrne prethodni rekord u kešu koji se obrne. Šta vam je? Prešišali Super Bowl i Tour de France. Ček, kad se to prevede u keš, šta to znači? 2015. godine fond je bio preko $18 miliona. Da. Zli geniji osvojili preko $6 miliona. Stop, restart. Kako se zovu? Zli geniji. Zli geniji. Šta je smešno? Zli geniji. 16 miliona. Zli genija. Tako se zovu. Da, oni se tako zovu, uzeli su milione. Ajde, pomeri vugu i čuti, bre, nesrećo. Čekaj, Mato, a ti to inače pratiš kao, jel? Ne baš. Pa kako znaš, kako igraš? Imam doja. Majke ti. Koju? Moj sestrić, Peca, kaže da su Ukrajinci favoriti. Sestrić Peca ti kaže. Da, A sestrić što Peca. su favoriti? Peca kaže da imaju bolju odbranu. A šta igraju sa 2 štopera? Samo se vi smejte ko budale, vidjet ćete kad ja budem iskida ovaj listić. Ima da mi uleti 200 soma ovako. Čekaj, dobro, izvini, brate, stvarno, izvini. Ja ćeš od tih 200 soma da daš procenat Peci ili ćeš da ga samo odvedeš na sladoled? Vi ste jedne obične budalčine. To vam je igra ljudi koji svaka druga. Ukrajinci su prošle godine osvojili titulu, a sve kvote kažu da će da je odbrane. A taj tvoj Peca je kao ekspert za Dotu. Jok, nego šta je? Moj vi, gde živite vi? Pa u Kini ljudi osvajaju milione u ovoj igri, a ovde takvi ko vi, oni se lože, niste otišli dalje od klađenja na fudbal. A ti idi onda u Kinu pa igraj i pomeri glavu kad ti kažem. Pomeri glavu, pogledaj. Zbog takvih kao što si ti, jednog dana ću i da odem. Te bre, ja ceo život igram, ja znam šta je prava igra. Pogledaj, ja nisam odbranio. Ja hoću da kažem da je i ovo ozbiljna igra, Aco moj. Ajde, molim te, na šta si se tačno kladio? Da će Slavic Secret da završi partiju u roku od sat vremena. Slavic Secret? Čekaj, izvini, molim te, koliko Peca ima godina? 18. 18, znači kladi se, dojave su mu od tinejdžera. Uživaj ti u tim tvojim Francuzima. Halo? Gde si, Peco? Peco? Znam, rekao si Pecao. Šta kažeš? Overio si prvo ubistvo. Bravo, momčino, bravo. Koliko? Super. Ajde. Prati pa mi javi, važi. Ajde, ljubi tuja. Ajde, ljubi mamu. Ćao. Peca overio prvo ubistvo. Kakvo prvo ubistvo? Hoću da kažem da je Peca pogodio ko će da izvrši prvo ubistvo i osvojio 4 soma. Svaka mu čast. Kako si rekao? Ljudi, šure. Slavic Secret, Ukrajinci. Slavic. S-E-C. S-E-C-E. Secre. T. Koliko ja vidim ovde ta partija završena je, gotova je. Pa evo ovi Kinezi naduvali Ukrajince, pogledaj.
Kako bre? Izgleda ti Peca nije baš najbolje javio. Šta A, pri... Šta... jeste, brate. Otkinuli. Ti sad se sam... Sat vremena i 20 minuta trajala partija. Kako bre? Gotovo već, pogledaj. Jao, Peco. Bitno da je on uzu pare. To je najbitnije, brate. Šta ima kod tih tvojih Nema Francuza? ništa, beži bre, pala mi jedna tekma, nema šansi. Daj, ljubite, brat, Treba malo da da se se vadi, izvadim, nema molim šanse. te. Ne, Samo ne, malo. ne. Ništa ni... Ne, Dota 3, Burazeru, Dota 3. Co? Beži bre, nema šanse. Aco, molim te. Daj da im šta si ti popune. Peco.